Ada, za tebe imam sledeću situaciju. Vraćamo te u prošlost. Nemoj, molim te. Slušaj, zamisli da nikad nisi srela Darka. Na primer? Da. Ko bi potencijalno od ovih sledećih navedenih mogao da osvoji tvoje srce? Dušan Svilar, Milan Stanković, Milan Dinčić ili Milan Mitrović? Niko. Kako? Sad jedan. Baš! Pa ne mogu da zamislim da te ljude gledam na bilo koji drugi način sem kolegi. Samo fizičke, onako, ko je najsličniji ne mogu, tvom tipu. Zaista ne mogu. Niko? Niko. Publika kaže da bi možda Dušan Svilar mogao da osvoji tvoje srce. Dule je veliki gospodin, da, može. Znači Duša. Ne, Dule je zaista čovjek koga jako poštujem, kulturan, vaspitan dečko i sve na mesto. Ne, a mislim da on običan Miljani Kulić. Jel da? Negde. Zapisano je u vremenu. Dobro, definitivno. Vidjet ćemo. Šalim se. Da, Miljana se verila. Vidite. Slavice, dobijaš duetsku pesmu. I nuje ti se sledeće koleginice za taj duet. Tanja Savić, Milica Todorović, Rada Manojlović ili Katarina Živković. Sa kojom ne bi snimila pesmu? Da, da vam sam snimila. Kakav rem. Sa kojom ne bih snimila? Da. Pogledaj na ekranu. Tanja Savić, Milica Todorović, Rada Manojlović ili Katarina Živković? Pa ne bih snimila sa... Slavicu. Jel ima nešto popijem ili pojedem? Nema ništa. Ima. Ne, ovdje moram govoriti. Pa znaš šta? Ajde, Rada. Sram te bilo. A zašto? Pa mislim da... Boja glasova se uopšte ne bi to... Složila. Ajde, sad dobro. Mima, sad dođe. Tako se kaže. Drago mi je što se to tako... Publika kaže Katarina Živković. Katarina Živković, pa dobro. Mima. Ovo je zato što sam morala da nekog... Stani ovdje da te vidi, ne mogu ovako da se okrećem. Može, boja. Zbog kamere, nije mi dobar profil. Bravo, sreće sve. Došao je i taj dan, vas su prevarili i nalazite se pred oltarom. Dobro. Koga želite? Da. Dobro. Vas su vas prevarili. Vaša izabranica u belom je Anica Dobra, Mira Furlan, Katarina Radivojević ili Nina Janković. Ne bi to razdvajao. Pa ne možeš baš sve četiri. Ne. Mogu, što ne mogu, šta? Odgovor je moj. Bojana. Pa možeš bar jednu fizički, kad bi mogu da izdvojiš. Nije bitno ni ko su, ni s kim su, da su zauzet. Kad bi čisto video fizički izdvojen. Koja je najviše tvoj tip? Pa, pazi. Stvarno su u nekim periodima, sve četiri su ovaj... Prvo su mi drage prijateljice, a drugo su moji tipovi, pa nemoj da razdvajam nešto što volim. Svi smo rekli, reci ti vi. Šta? Šta ste vi rekli? Reci te i vi. Pazi ovo, reci te i vi. Ostani na reci. A šta ste rekli, Mira Furla? Ne. Jedne pazi ovako, pa nije, ne može. Koju bi, aj sad. Anica je udata i to za mog druga, Mira Furlan udata, Nina udata, znači ostala Katarina jedna ne udata. Eto, i kakav odgovor, tako je. Nina manjeg odgovora. Naravno. Ako treba da te spasim, Katarina. Pani što možeš da pitaš da te ne pretvorim u žabu. A publika je rekla Nina Janković. Pa da Nina Janković je preslatka... Predivna, moja koleginca, ne, sve četiri su, ne mogu sad to da pričam. I usput je i Šapca, Nina. Slušaj, moram da vam ispričam samo jedan mali detalj. Izvini, molim te. Ostani tu, gdje si? Pazi, zove Bata Trivunović, kaže da ti donese bocu rakije. Rekao, ne, možemo da pijemo na emisiji. Rekao, jesi ti normalno i to? Pošto čovjek ne zna da se ne pije u emisiji, znaš? Normalno, naravno se ne pije, ovdje je sve voda. I kaže, pa šta ćeš da piješ? Ja rekao, molim te, donesi mi flašu vode. Ali mi stavi u svoju flašu, iz Leskovca mi donesi flašu vode. I on meni stvarno čovjek donese flašu vode. Svakamo čast. I stvarno je ta voda iz Leskovca drugačija nego ovo drugačija. I je toliko puna minerala. A znaš šta je sad najveći štos? Što ja pijem, ja u svojoj mašti imam kao da pijem dobro rakiju. U stvari pijem vodu. Vodu, eto, sve u nama, sve u nama. Sve u nama. U pogledu na sve. Percepcija je čudo. Ne bude da lažem, evo, samo da vidiš. Potpuno nije ista i voda iz česme, nije uopšte to. Nije isto, zapravo je to potpuno druga priča. Tebe ne smije uvatići ni voda. Neće, ja sam tako prirodno. Dobro, imamo i za zove. Kazanje, pa da izinu, prekrivao sam te. Zabavno pozdrav.
Zorane, četiri žene te zovu na kafidžonku, ali možeš da stigneš samo kod jedne. Praviš preokret i odlaziš kod Sandre Afrike, Cece Žnatović, Milica Pavlović ili Kije Kockar. Pa ja sam astrolog i ezoterista, ja mogu u četiri u jedan. Okej. Ko ima najbolju energiju? Sandra Afrika. Kod Sandre Afrike. Najradije bi popio kafidžonku sa Sandrom Afrikom. Pa kafidžonka, piće, to. A jutarko s kim... Pa, jutarko s kim piješ kafidžonku. Publika je rekla kod Kije Kockar. Vidiš, ne, publika je Kije... Razmislite. Da, vidiš, ali vidiš Sandra Afrika, prirodno geografski pojmovi... Šta je rekla publika? Kije Kockar. Dobra, ali... S njom može neki duet, ovaj... Ali mislim da je geografski pojmovi treba se složiti Šumadija i Afrika, vidiš, to je potpuno okej. A to? Pa ja to ja sam... Samo da ti vidim jednu stvar. Naprijed, ko s tobom popije večerka, da li to gidi, odmah je to i jutarko sledeće? Apsolutno. Tako je, pa da, ne možeš to razdvajati. Pa kako da razdvojim? Ja bih realno najsigurniji si Danka ako popiješ ti. Pa Boga mi po Danku nije baš toliko sigurno. Ja ne pijem kako. Pričali su malo da su... Boga mi ko uđeš od tebe u kuću ne izlaze. Dala baba dinar. Hvala puno. Hvala vam, hvala. Bila je to kafe. Ana. Neko mi je upravo hakova. Pokušala mi hakova Facebook. Kako da ti hakuje Facebook? Evo vidiš. Kako reče se zove? Ko? Aleksandra. Da, da. Bila Aleksandra.